rekonstrukciji diplomirani inženjer tehnologije. Bila je direktor razvoja u Paliku u Bečeju. U novembru 1993. posle nekoliko neuspešnih pokušaja nagovaranja svog brata Rafaela Aptila i uz pomoć gospodina Matisa koga smo čuli, postoje zaradnik Kalifornija Fitnessa. Danas u Kaliviki je pravi lider, među jedne ogromne međunarodne mreže uspešnih kalivikanaca. U tome je veoma pomože suprug Karol, specijalista medicine. Kroz svoju lekarsku praksu, svojim pacijentima je gospodin Karol nudio uvek bolje sinergijsko dejstvo u lečenju, očuvanju i pre svega u prevenciji zdravlja. Videći uspeh svojih roditelja, njihovi sinovi Karol i mlađi Čongor, po profesiji takođe lekari, su uspouzdane i uvek uz pomoć raspoložene roditelje postigli velike menadžerske nivoe zajedno sa suprugama Anitom i Norom. A posebna snaga u familijarnom poslu su i unuci Krištof, Bartoš i Lija. Oni su liderska porodica i jedna od najpoznatijih, najuspešnijih u Kalivika Internationalu. Pozdravite duplo zlatne palme Iltiko i Karolja Rakosija. Ne kilu, ne dve,
ne banane i limun i sve ostalo, što su neke gospođe od privrednika u Adi sa ovolikim štiklama izašle na pijacu i nosili ananas i banane i sve i kao fali mi još kivi, a meni je ovdje stiskalo. I to što me je ovdje stiskalo je dovelo do ovakvog života. I znate, pre možda dve nedelje bili smo sa Karoljem u Segedinu, kupovali smo neke poklone i za Božić i za Novu godinu. I neke lijepe stvari, ušli smo u jednu vrstu prodavnicu i kaže mi sin, mama, nemoj to, to je malo skupo. Šta sam ti rekla Karolju Bogu, ali kupili smo divne stvari. Rekla sam, sine, i ja sam jako dugo gledala cene i nisam mogla kupiti. Ali uradi to da ne moraš jednog dana da gledaš cene proizvoda. I da kupiš ono što ti se sviđa i ono što želiš, jer znaš da uradiš. I u kalibri ti možeš postići sve. To sam ti rekla, jel tako? I vi možete postići sve. Nemojte gledati samo materijalnu stranu, ali i to je jako bitno za jedan bolji i kvalitetni život. I za zdravlje i za sve ukupno. Danas ću vam reći nekoliko stvari što mislim da je jako bitno. Razvoj. I zato sam. Faze razvoja kroz koje prolazimo gradnjom mreže. Rekla sam da je i ovo vrlo ozbiljna profesija i mora se napojiti priči tome. Neko radi iz hobija, neko radi, e danas mi se radi, sutra mi se ne radi. Imala sam i takve članove koji su posle 2 mjeseca rekli ja ću da se isključim, ja nisam postala uspešna. Bilo je i takvih. Ali u bilo kojoj struci, ako se ne razvijamo, ostajemo tu gdje smo. Bilo da je to neko frizer, bilo da je inženjer. Ja se sjećam da smo u fabriku radili, na sajmove sam odlazila, u Dalop smo odlazili jer radili smo tu tehnologiju i tako dalje. Znači, razvijamo se u svim tim fazima. Ali da bi se neko razvio i da bi želeo da se razvija u struci, odnosno u profesiji, treba da ima san, treba da ima takav pristup o čemu su govorili naši prethodnici. Što je jako bitno, vidite, i gospodin Jerry Harkita je imao jedan san. I svako od vas, pošto ste vi direktori vašeg preduzetništva, nisu mentori vaši pretpostavljeni, vi. Zato i vaše preduzetništvo u Kalibriji, odnosno vaša mreža kreće za vašim snom. Zato su te stvari jako bitne. Uspeh, ili kvalitetan život, ili bilo šta. Jako puno zavisi kakav je pristup vaš. Koliko ozbiljno shvatate profesiju, kako radite s ljudima, kako razmišljate u suštini. Sve je u ovih 10 cm. I vi ste ti koji ovo menjate kod ljudi. I što je Eva jako rekao, nacrtala koliko je glava, a koliko je belo, i koliko je, ovo je najteže menjati. I možda je težina profesije naše samo u tome. Samo u tome koliko teško utičemo na razmišljanje ljudi. Ali je i veličina i vrlina u tome. Koliko ljudi možete izvesti i koliko ljudima možete utizati na to. Jer samo je tu pitanje. Ja volim da slušam, ne samo iz naše profesije, nego upravo filozofiju uspeha. Ja nije bitno da li je to sad baš kalibrita ili je neki drugi uspeh, filozofija uspeha je ovdje. A možda može postojati u kalibriti samo jedan proizvod i s time se može puno raditi. Ali je naša velika prednost što imamo more proizvoda, što imamo ovakvu firmu, ovakvu kompaniju, ovakve vođe, direktore i tako dalje. I to je još plus ogromna prednost svega toga. Znači, kakav ti je pristup i koliko si oduševljen. U početku, verujte, skoro ništa nisam znala. Atina je bio, jao, živjela Kalifornija fitness, idemo, radimo, hura, znate, oduševljenje. To oduševljenje nas je učilo fenomenalno u početku, jer se sećaš šambore. Nismo imali ni jedan CD, ni DVD, prevodili smo sa mađarskog na srpski, sa engleskog i tako dalje. Nismo imali ovo što vi danas, mi imamo. Ovo more svih i materijala i ovakvih seminara i svega toga. Ali na neki način, znači, to
oduševljenje i to zračenje na zemlju. I zato često i gospodin Marnis kaže, nije stvar u tehnici. Neko zna perfektno da održi prezentaciju, zna da sve odradi, ali nema onog unutrašnjeg zračenja, jer to ljudi osjećaju. E to zračenje je to što tek u stvari taj elan vuče napred. Ovo je jako ključna stvar, kako osoba ćeš postati tokom ovog procesa? U čemu ćeš se razviti? Vi koji ste danas ovdje govorili, ja sam nekolicinu vas slušala ranije, danas ste sasvim drugi ljudi. Neverovatno koliko se razvijate, možda vi to ni ne osjećate, ali mi vidimo. Ogromna je razlika od pre godinu dana i sada. I to je lepo u Kalibiti, jer svi postajemo bolji. Svi postajemo pozitivniji, svi postajemo duže ljubivniji, svi postajemo pametniji u suštini, jer više znamo kako raditi sa ljudima. Donesi odluku, u tome smo već čuli, o zašto, o ciljevima i o tome, ali stavila sam rečenicu, radi kao da ti život od toga zavisi. Razmislite šta ćete dati deci, gdje ćete ih školovati. Da li se plašite možda ako odrastu deca da neće moći da se upiše i da nećete moći sa ovom platom koju danas imate da ih školujete gdje oni žele? Ili da ih odvedete negdje na letovanje, na zimovanje ili da im pružite ono što vi mislite da bi trebalo? O tome ja nisam razmišljala ranije. Kolo se životni me je vuko, to sam bila u Fatiku, nisam razmišljala. Ali je došao brat pa mi je s njim počeo pljoskati, pa je došao gospodin Matis, pa nekad sam malte ne pobegla kad je Matis došao da počne da mi priča, a kamo li suprugu, jer se sećaš. Došao si iz Novog Sada u Adu, ti si ušao kad smo čuli da dolaziš, je latila te je zvao, a tu smo mi, ti smo pobegli. Izvini zbog toga, Šardo, danas se kajem i veliku zahvalnost sam ti dužna za to. Najčešće čuje, a je li kad tebi je lako bilo? Lako mi je bilo otići 400 km na zatvorena vrata, lako mi je bilo bez materijala raditi, sve je to lako bilo. Ali ljudi često danas to tako kažu, čujete i vi, jel? A tebi je lako bilo tada. Meni je teško, ali znate, šta je teško? Jeste razmišljali šta je teško u životu? Pre koji dan smo gledali sa suprugom jedan film, Budali. Mislite, da li je nešto raditi u ljudima? Bez kiselnika maltene, bez dovoljnog straha, bez u jednom strahu da će se slušiti jednom. Mislim, to je stvarno težak posao. Šta je ovdje teško? U skaficu sesti s ljudima, održati kućni marketing. Šta je ovdje? Danas ovdje teško vama sedeti i slušati ovako divne ljude. Šta je teško? Ali ljudi su lakše to postane radi na samo sebe opravdavanje. Jako je bitan to, ono što je gospodin Matis rekao, kako se zove, Pikada. Jako je bitno na koga trošite vašu dragocenu energiju. S kim razgovarate, kako vam prolazi dan. Radite s ovim ljudima koji žele, a ne vi da progurate ne znam liku kroz njihovo grlo ako oni neće, ali uporno hoćete, radite sa onim ljudima koji hoće. I radite tako da vi kad već vašu energiju ulažete, onda radite sa ljudima koji preduzetnički razmišljaju, koji su već vođe u nečemu, koji imaju ili neko svoje preduzetništvo, koji ne čekaju samo da im neko nešto kaže, da koraknu desno ili levo, nego nešto hoće od života, ambiciozni i tako dalje. Jer puno energije ćete ušparati i prošle ćete napredovati vi sami. Znači, nije pitanje da li je nešto lako ili teško. Pitanje je samo da li vredi. Da li vredi sedeti 2 sata s komšinicom, piti kafu i spetkariti, ili vredi možda sat vremena s nekim sesti i malo otvoriti njenu, zašto treba vitamine da pije i zašto? I zašto dozvoljava da svoje poznanike ljudi registruje? Nekoliko faza razvoja bih vam rekla. Pri izgradnji vašeg preduzetništva najbitnije je poverenje. Ima 2 verzije pristupa tome. Jedna je da prvo izgradiš poverenje, pa onda da kreneš sa gradnjom mrežom, a
lično na bazi 23 godine iskustva moj pristup je taj da se poverenje postepeno gradi uz rad. Ja ne bih čekala da razgovaram s nekom osobom 5-6 puta, pa da posle krenem da je učlanim, jer prvo da izgradim poverenje, nego ako uspem s nekom rečenicom, s nekom emotivnom stvari, da je malo pridobijem, odmah ide registracija i to poverenje dalje se gradi kroz razvoj njenog posla, faktički. Ključna rečenica je možda ti mogu pomoći. To svima prija, niko vas odbiti neće. Znači, s bilo kim, ako sednete da razgovarate, možda ti mogu pomoći, je ključ. Samo jedan primer, da li vidiš sebe kao uspešnu osobu? Koga da spomenem? Mariju, frizerka, ona je frizerka. Ona je na 7% videla sebe kao pavu menadžericu. Znala je koju haljinu će ili se nada je tu, jesi tu se nada. A tu si, da. Senada je tačno bila je negde na 60.000 bonusnih poena, je li tako? Znala je kako će proslaviti pad na menadžerski nivo, znala je da će se sljedeći mjesec biti pad na menadžer, znala je da će poslati gospodina Matisa, Azima, direktora Bosne, nas, svoje saradnike, bilo nas je 40-ak, znala je da će otvoriti večeru i sa plesom sa gospodinom Matisem, jel' tako bilo, pa je uskočio Azim. Ne, dobra. A saradnice se, ali je sve znala. E to je to znači kad vidiš sebe i prepoznaš, to puno znači, jer to onda vuče ceo proces. I poverovala je da to može uraditi. Znači, poveruj da i ti možeš biti uspešan. Nije uspeh za neke druge ljude. Zašto? Zašto bi neki drugi ljudi bolje živjeli od vas? Uspeh je za sve nas, ali je sve tu, u 10 cm. Znači, prva stvar je to poverenje, kad krećeš i da pokrećeš da radite. Druga stvar je prevazilaženje straha. Jer nekoga mi vaspitali smo to. Idi u školu, završi, zaposli se, dobit ćeš platu, nisi ti za to, nemoj ići na fudbal, ja će ti slobiti nogu, nemoj ovamo, ona stalno nas ljukaju s tim stvarima. Jeste je današnje vaspitanje dece malo drugačije, ja vidim kroz unuke, tako ti koji bi malo. Znači, to prevazilaženje straha i to ohrabrivanje, tu je ključna uloga sponzora. Znači, sponzor tu treba da odigra ključnu ulogu. Da si sposoban da uradiš, da imaš tu snagu, završio si školu, nemoj dozvoliti da ti život prođe tako, da ti neko određuje tvoj život. A tu su ljubavni seminari. Ima puno saradnika naših koje su ovakvi seminari pokrenulo. Zašto? Zato što se on plašio da on ne zna. Pa je video neku osobu za koju on smatra da je ipak pametniji, dobije snagu. I onda kaže, pa ako je ta osoba znala da uradi, zašto ja ne bi? Zato su bitni seminari, cede i sastanci i tako dalje. Amela mi je bila jako slatka kad smo išli na seminar, jel tako, i ne znam već na koji, kaže, idi ga, jao, 12 mojih saradnika, dolazi na seminar i to iz tri grane. Jer ja sam pričala svoje vremeno, kad god sam išla na seminar, uvek sam računala iz koliko grane imam tamo članova. I uvek iz one grane svoje najviše ljudi bilo tu, ta grana se najviše razvijala kasnije. E, kreativno razmišljanje, to je ono, ja sam u početku puno razmišljala. Matiša, pa ja nikad ne mogu biti Matiša, ja nikad ne znam tako pričati. Ja neću moći to da uradim, kako ću? Nemojte biti Matišador, nemojte biti Ilvika, nemojte biti, budite vi osoba koja jeste i budite kreativni. Svako ima dobru osobinu i svako ima nešto što nema drugi. Može biti primjer, ali s tim primjerom moram ti odati da si me strašno motivirao, posebno kad si izašao kao Zlatna fama. I kad sam te videla tamo, na Vini, i
To je isto ta vizualizacija i cilj o čemu ste pričali Irena i ti. Tada sam rekla, samo kako je Šarbe uradio, pa možemo i mi. Znači, to je to što taj osjećaj koji se stvori u vama. Jako je bitna jednostavnost. Ništa komplikovati, vrlo jednostavno, jer ljudi se plaše komplikacija. Samo, šta kažu uspešni ljudi? Šta je reži marketing? Kopiranje jednostavnih koraka i ponavljanje, ali vrlo jednostavnih. Jer ako si komplikovan, plašiš ljude. I rezultatno je da se nas konačno firma koja rezultate ceni. A ne da li si sekretarica ili da li imaš 29 godina ili 60, nego rezultate. Šta staviš na sto, molim lepo, i to je pošteno i konačno. Ja volim takav stil rada. Ali je sve pružanje primjera. Ne možeš ti pričati nešto, a drugo raditi. Nismo mogli ni mi, čak mi, sa našim primjerom, u startu nismo mogli pokrenuti sinove. Čokor je jako brzo odlučio, on je posle 3 mjeseca rada u bolnici u Segedinu rekao, ovaj posao nisu zamislili za mene jer je video verovatno tada već jedan slobodni i kvalitetni život koji smo mi već tada poskali i tukali. I on je odlučio i izašao iz lekarske prakse. A Karol je 6 godina radio, ali nismo Karolja mi motivirali, nego njegov brat. Jer on misle da je on malo za starije generacije, da nije to za tako mlade ljude, ali izgleda da primjerom Čongora, on ga je motivirao. Čongor, slušaj, ako možeš ti Čongor, pa ti ću i ja. I znači kako je on krenuo i posle 6 godina i on je dao otkaz i isključilo se kalinitom bavi. Znači, poverenje. Jako je bitno rasterati taj strah koji svako ima u sebi i spremnost. Teško prihvata da ne poveruje, jel tako? I ja sam teško prihvatila, brate, jel tako? Dok nisi donio onaj multivitamin, nisam počela piti jer sam imala more problema i tako dalje, mada sam izvijenjena i jurila te 6 puta, rekla šta mašinski inženjer da mi tu sad donosi proizvod, ja se uprubila kako. Znači, nisam uopšte tada razmišljala. Izvini ti zbog toga, ali puno takvih ima i ljudi, i saradnika, sad drugačije gleda na stvari. Spremno za učenje i evo uče. Ima saradnika koji imaju visok ego, znate šta radite s njima? Odmah kod više, vidite kod Matisa, odmah. Pa će odmah uče staviti njegov ego. Spremno za učenje, vidite šta je ovdje mora. CD-a, DVD-a, knjige i tako dalje. Moram vam odati sad ovaj zadnji moment. To je Čongor krenuo sa ovakvim DVD-ima. I sad, kako smo bili na Tajlandu, oni su bili još 2 nedelje radije otišao sa porodicom i plus ovih 8 dana sa Kalinitom. Znači, bili su 20 i nešto dana na Tajlandu. Mesec kad je on bio na Tajlandu, mu je, koliko će ovo, 26% povećanje, jel? 26% povećanje prometa i broja učlanjenja i najbolji mjesec do sada. Znate šta je rekao Čongor? Kaže, najbolje, da se ja izvučem iz greše, bolje rade saradnici kad nisam tu. Ali znate zašto? Zato što je pre toga sistem edukacije uspostavio, što je naučio ključne ljude i tako dalje. Četvrta faza je preduzimanje odgovornosti. To je već jako dobra faza kad saradnici dođu u tu fazu i tu su već hrabri, tu već znaju šta hoće, tu već znaju ozbiljno, prihvataju profesiju, ali jako volimo osjećati da nas cene. I ovdje vidite koliko prije kad nadgradite tako lepo ljude ili diplomu dobiju. I to jako lepo radi direktor Baroka i je stvarno prizna svaku najmanji uspeh i to ljudima prije. Jer i u Budimpešti što je bilo to priznanje na gala, gde su bili svi menadžeri Korena na bini. Ili jako je dobar osjećaj kad predsjednik kompanije popije s vama, dođe. Dođe za sto, on obiđe pa dođe pa nastavi.
ili ne znam, tipi, ili te zagrli direktor Rok Slovenije, mislim, to stvarno prije ljudima i to koristite isto. I peto je pitanja. E, to je najteže možda, formirati pitanja o tome kako zamišljate vaš život. I to je opet vezano sa ciljevima. Ja nisam mogla sanjati da ćemo takav život imati u Kalibiti. I vi možda ovog momenta ni ne sanjate to, ali ćete imati ako radite uporno i fokusirano. Da li je moj suprug mogao sanjati na Havajima da će ovako uživati jednog dana? Ili da li je Čombor mislio da će na Havajima, ne znam, surfovati? To jednostavno, e to je to. Da kad stigne rezultat tog teškog i često odbijanja i čestih teškoća, jer svako prolazi kroz to o čemu smo pričali. Nije ni to tako jednostavno. Znači, pažnja, prevazilašenje straha, spremnost, preduzimanje odgovornosti i pitanja. To su tih pet faza kroz koje svako prođe. I samo još nekoliko savjeta da vam dam. Saradnici se učlanjuju samo što vam veruju. O tome je već bilo reći, ne zbog proizvoda, ne zbog sistema, nego zbog vas. Zato pazite kako se ophodite s njima i osnova je u tome. Ostaju ako brinemo o njima. Koji je procenat produženja u vašim mrežama? To još imamo dve nedelje, proverite dobro i svaki dan 10 ljudi nazovite. Razvijaju se uspešni su samo ako im pružemo poverenje i znanje, znači ako im pomažemo. Ključna rečenica. Da li bi se učlanili da ste sebi sponsor? Kakav ste sponsor? Da li ste ikad razmišljali o tome? Kakav ste sponsor? I da li bi voljeli da ste vi samo sebi sponsor? Ključna stvar. To vredi onako svaki dan malo o tome. Koliko grada ima ključna osoba i koliko ključnih saradnika ima u grupi? Ceo uspeh je u tome. Čuli smo divna predavanja o ključnim osobama. Nije svejedno. Jer ono što je, ko je od vas rekao? Da, gospodin Vukovljak. 50% prometa je do 20. u mesecu. 25% je 7 dana i zadnja 3 dana je opet 20. Ko to radi? Da li tu potrošači sami radili? Ne. Znači, cijela odgovor je u tome. I šta da preduzmemo da bi bili i zlatni, i duplo zlatni, da razvijamo samodisciplinu. O tome Čombor jako dobro zna da kaže, mama, ostavi osobu koja tog momenta neće. Možda ima neke probleme, ali ne ostavlja ga za stalno. Nego kad prođete, stalno je u platovom kontaktu i nastavi. Vešta je znači to strpljenje i potraži sobstvenu odgovornost. Uvek tražite sobstvenu odgovornost. Koje nije kriv drugi, nego nas pitajmo same. Jer često strožije osuđujemo druge nego sami sebe. I u tome je isto poenta, jer u mrežnom marketingu nemate direktora i jako je bitno kako se ophodite. Da li svesno vidite sebe u ovom poslu ili samo kao prolazna stanica? U čemu treba da se razvijamo? Da li to znate? I to pitajte sebe. I koliko ste spremni da prihvatite savjete? Nije bitno kakvu školu imate, bitno je da je ovo posebna profesija i da je ovo jedan vid edukacije, jedan vid razvoja i život će vam se dalje biti mnogo bolje ako se i sami razvijate. I nije pitanje da li je lako ili teško, već je pitanje da li vredi. Da li vredi negde na Tajlandu letovati 10 dana, da li to vredi? Da li vredi negde na Pipi ostrovima ili odlaziti u zaliv sa decom, jer evo tu je Boba, ili biti negde na James Bond ostrovu? Da li vredi sa predsjednikom kompanije zajedno večerati, ručati i konsultovati? Da li vredi? Ili je bilo teško pa zato sam odustala? I meni je bilo puno puta i nama puno puta teško. Ali da li vredi?
Da li vredi biti sa velikom porodicom iz cele Evrope, sa ljudima koji su istomišljenici, koji žele bezuslovno da vam pomogu? Da li vredi? Ili da li vredi na Tajlandu uživati tamo ili na nekim drugim mestima? Kače, ja možeš da mi pomogneš? Da li vredi? Za ovo ne znamo. Ko ti je ove tako mestio na Havaju? Ako niste, ja jesam jednom ove godine i to na Havajima. Znate zašto? Bilo je ovako govora, gleda, ti ćeš biti babysitter tamo na Havajima. Ja pripremio kući, pištalj, uperaje, idemo. Ono, mi došli na Havaje, kad nas čekaju babysitter, te vidite ove dvije dane. Nikako da uvedim Miliku da sam se razočarao u Kalibiti, nije mi dala Kalibita da bude babysitter, nego nam je Kalibita da reagirala babysitter. Ja vam želim da vi tu doživite ove godine, odnosno sljedeće godine na Karibskim ostrvima. Evo vidite, oni te nastavljaju. Najveća vrednost u svemu je porodica. To je tako. I da li vredi da vi možete sa unucima uživati bilo gde? I da im se posvetite? I da im pružite kao baka i deda sve što mislite? I da budete s njima, da li vredi? Da li je nekad bilo teško i da li vredi danas? Mislim da je vredno u svemu tome. I verujte da svako od vas zna to uraditi. Neverovatno, da li vredi deci da pružite ovakvu mogućnost? Već od malena. Takve doživljaje, takve osjećanje. Da li vredi? Neverovatno, da li vredi biti sa ovako veličanstvenim ljudima? Razmislite vrlo ozbiljno. I vam želimo jako puno uspeha, želimo vam sretne božićne praznike.